Jelena žena koje nema. U tišini i nepomičnom vazduhu letnjeg dana javi se odnekud neočekivani i nevidljivi pokret, kao zalutao i usamljeni talas. I moj napola otvoreni prozor kucnu nekoliko puta u zid. Tak, tak, tak. Ne dužući oči sa posla. Samo se nasmeših, kao da čovjek koji zna dobro sve oko sebe živi mirno u sreći koja je iznad iznenađenja. Bez reči i bez glasa, samo jednim pokretom glave dadoh znak da je šala uspela, da može ući, da je čekam sa radošću. Tako ona dolazi uvek, sa ljubkom šalom, sa muzikom ili mirisom. Muzika slučajnog usamljenog zvuka koji je izgledalo neobičan i značajan, mirisom cijelog jednog predela ili severca koji nagoveštava prvi sneg. Ponekad čujem posve nejasan razgovor, kao da pita nekoga pred kapijom za moj stan. Ponekad vidim samo kao pored mog prozora mine njena senka, vitka, nečujna, i opet ne okrećem glave niti dižem pogleda, koliko sam siguran da je to ona i da će sada ući. Samo neopisivo i neizrecivo uživam u tom deliću sekunde. Naravno da posle nikada ne uđe, niti je ugledaju moje oči, koje nikada nisu daje beskreni, koje nikada nisu videle zapravo. Ali ja sam već navikao da je i ne čujem i ne očekujem, i da sav utenom slas koju daju beskrajni trenutak njenog javljanja. A to što se ne pojavljuje, što ne postoji, to sam prežalio i preboleo kao bolest koja se boluje samo jednom u životu. Opažajući i pamteći danima i godinama njeno javljanje, u najrazličitijim oblicima uvek čudno i neočekivano, uspeo sam da nađem u tome izvrsnu pravilnost, kao neki red. Pre svega, priviđenje je u vezi sa suncem i njenim putem. Ja to zovem priviđenjem zbog vas kojima ovo pričam. Za mene lično bilo bi i smešno i uvredljivo da svoju najveću stvarnost nazivam tim imenom, koji u stvari ne znači ništa. Da, ona se javlja gotovo isključivo i u vremenu od kraja aprila pa do početka novembra. Preko zime vrlo retko, a i tada opet u vezi sa suncem i svetlošću. I to kako sunce raste, tako njena javljanja bivaju češće i življa. U maju retka i gotovo nikakva. I kada čovjek pije bez kraja i zamora, kao da pije samu žeć, ona se gotovo ne odmiče od mene, dok sedim na terasi pokriven pletivom sunca i senki od lišća. Osjećam je u sobi da jedva čujnom šuštanju listova i u knjizi ili po nekom ritmu pucketanja parketa. Ali najčešće stoji, nevidljiva i nečujna, negdje iza moje senke. A ja satima živim u svesti o njenom prisustvu, što je mnogo više od svega što mogu da daju oči i uši i sva sirota čuje. Ali kad počne da se skraćuje sunčeva staza i lišće da biva ređe, a jasno i kori drveta ukaže se munjevita veverica koja u stvari već menja dlaku, priviđenje počinje da se gubi i bledi. Sve su ređe oni sitni šumovi koje sam navikao da čujem iza sebe u sobi, potpuno nestanu šale za koje znaju samo bezbrižnosti mladosti i večiti svet snova. Nevidljiva žena počinje da se utkiva u moju senku. Nestaje i umire kao što nestaju aveti i priseni, bez znaka i oproštaja. Nikada nije postojala. Sada je nema. Poučen svojim dugim iskustvom, ja znam da ona spava u mojoj seni, kao u čudosnom logu iz koga ustaje i javlja mi se neredovno i neočekivano po znakovima kojima je teško uhvatiti kraj. Čudljivo i nepredvidljivo, kako se samo može očekivati od stvorenja koje je žena i avet. I potpuno isto kao sa u stvari ženom od krvi i mesa. I sa njom dolaze na mahove i u moj život sumnja i nemir i tuga bez leka i objašnjenja. Tako prošle jeseni nastupio je kraj oktobra. Čini mi se da je bio posljednji dan tog meseca. Već drugi dan kako duvaju neki vetrovi, ne smiruju se ni noću ni kao dželati koji imaju da se obračunaju sa cvećem, lišćem, grančicama. Prate ih neke stroge kiše kao njihovi pomagači. Na zapadnom nebu neko mračno crvenilo koje ne sluti na dobro. Stoji hladno i nepomično kao svedok da će sva ta krvnička rabota uništavati razvejavanja i ispiranja biti tačno izvršena.
Sa brega na kom sam živeo sišao sam u pokislu aprilsku varošicu da zadržim mesto u sutrašnjem vozu i uredim sve što je potrebno za putovanje. Dok sam se vraćao kući, pored mene su prolazili ogromni modri autokari, puni sveta. Turisti su u paničnom bekstvu napuštali planine. Zdrava boja koja su stekli na visinu i na sunce koji stoji im na licu kao maska kroz koju gledaju nemirne oči ispod koje se naslućuje ustrašeno bledilo. Kada sam ušao u predsublje, vladao je u njemu neki već polumrak sa kojim se nemoćno borio jedan jedini prozor, još crven od večernjeg neba. Na podu je ležao moj prtljag već spremljen za put. Među koferima sa glavom na najvećem od njih, sa licem okrenutom zemljom, ležala je Jelena. U polutami nisam mogao da razaberem pojedinosti, ali ceo svet, u to nije moglo biti sumnje, odavao je ženu koju su velika žalost i neodoljivi plač oborili na zemlju i koja rida nad stvarima spremnim za put. Pretrnuo sam i u istom trenutku nesvesno posegnuo za prekidačem pored vrata. Planula je bela svetlost i trenutno ugasivši crveni prozor obasjala je predsublje i sve što je u njemu. Na podu su ležali koferi, 2 mala i 1 veliki, i po njima prekobačena moja planinska pelerina od tamno-zelenog sukna. Očevidno, ona je spuznula sa čiviluka i pala po koferima, koji su bili ispod njega. Osjetih kako se svlači s mene jeza koja me je bila ogrnula. Uđoh u sobu, zapalih sve sijalice i kao posum u predsoblje. Na pragu ponovo me ogrnuše trnci, ali sve je bilo na svom mestu. Pod belom svetlošću koferi i ogrtačina na njima. Sve je bilo prirodno, razumljivo i lako objašnjivo. Rđavo sam večerao i nemirno spavao, a već u rano jutro sedao sam u vozu koji me je vozio u nizinu, pa zatim u grad. Došli su decembarski dani. Oni sivi dani pred kraj godine kada samci ljudi otkazuju pozive za veče i rone sve dublje u svoju nepodnošljivu samoću kao u hladnu vodu ili strašnu šumu, nadajući se da će je tako, ako se još potpuno predaju, što pre pregaziti i spasiti se i izaći na neku radosnu čistinu. Jednoj noći sedao sam u svojoj sobi i radio. Velika soba sa mnogo prozora bila je nedovoljno grejana. I kako je noć odmicala, hladila se sve više. Da bih se zagrejao, pomakao sam jedan mali stodo u dno sobe gde je škrti kalorifer. Odatle mi je pogled padao na jedno udubljenje u kome su bili naslagani moji koferi. Mala stolna lampa bacala je naveli krug svetlosti koji je samo delimično osvetljavao nišu sa prtljagom. Zastajkujući u poslu, gledao sam rasejano gornji osvetljeni kofer, metalni pokov na njemu, hotelske etikete jarkih boja i kao modrice na telu tragove nosačke nestrpljivosti i dana i noći provedenih u furgonima. Odjednom, te na čvrstu bravu, to je bila jedna jedina vlas, plava i tvrda kao otkinuta žica. Nisam smeo da priđem i da je se dotaknem, jer je u tom trenutku protrnuh istom onom jezom od pre 2-3 meseca u predseblju alpskog hotela. Dakle, ipak je neko morao ležeti na tim koferima, sa prosutom kosom i licem u dlanovima. Kružio sam oko svog otkrića nekoliko trenutaka, a zatim, kao po naredbi, prenesoh opet sto na staro mesto, zajedno sa lampom i hartijama. Iza mene ostade niša u polumraku. Nagonski sam se povlačio iz te mučne igre koju nisam tražio i koju nisam bio gospodar. Bilo mi je još hladnije. Usiljavao sam se da ne mislim na malopređašnje otkriće. I kada sam u tome uspeo, morao sam uvidjeti da nisam sposoban da mislim ni na šta drugo. Nikada nisam voleo preteranu osjećajnost, ni ta polujasna, sumnjiva stanja duha u kojima nas uozbiljava, tako lako odvodi da na svoje pogrešne i jalove puteve. Zato me je cijela ova igra srdila i mučila. Da bi joj se osvetio, hteo sam da je kaznim prezirom, da se ne bavim njome i da je ne proveravam više. U stvari, morao sam neprestano da mislim na taj svoj prezir i mučio sam se i dalje. Ništa nije pomagalo. Ostala je postelja, koja kao grob pokriva zaboravom i leči svaku muku, iako manje završeno. Kada bi leći bilo isto što i zasvati, život ne bi bio ovakav kao što jeste.
Smrt bez mira i izvesnosti, dalje i nedostižniji od najvećeg blaga i najsmelijeg svetskog rekorda. San je ležao negdje u daljini, okean sna, ja sam ginuo za jednom jedinom kapi njegovom. Zaspati, spavati snom bez snova, mrtvim snom u kome nema kofera, ni plača, ni ženske kose, ni žena, stvarnih, ni avetinskih. Tama i uzaludan napor da zaspim zamoriše i zaludeše moju svest do te mere da sam počeo da gubim predstave o dimenzijama sopstvenog tela. Moja rođena podlanica na kojoj je počivao moj levi obraz dolazila mi je kao vrela pustinja bez granica, bez stravki i vode. U zameranoj svesti činilo mi se da od nezapamćenih vremena ležim ovako i da je misao na vlas plave ženske kose samo jedan od bezbrojnih snova koje snimam, ležeći budan. Ta misao mi dade snage da se otrgnem i upalim reflektor. Elektriku bar. Kako je malen i zbrkan svet opipljivih stvari prema vrelim, nedoglednim regionima nesanice. Kako je mutno i ružno ono što otvorene oči mogu da vide. Vrtlo koji je bolna zemna svetlost naglo otvorila predamnom, kružilo je sve sporije. Najposle, sve se stvari zaustaviše, svaka na svome mestu. Vrata, veliko ogledalo, divan, pisaći sto, telefon. Ustadoh, nesigurnim korakom deteta koje zna imena predmeta oko sebe, ali ne i sve njegove osobine. Pređo kroz tu stvarnost nižeg reda. U dnu sobe zapalih još jednu zidnu lampu. U niši je ležao prtljak nepomičan i obasjan. Pogled mi je pao na dve niklovane brave najveće kofera, prelećući se jedne na drugu. Ni traga od neke ženske kose. Zapalio sam i stonu lampu i sedao na stolici na kojoj sam sedeo pre spavanja, kada sam ugledao vlas kose kako podrhtava. Za tog mesta video sam na levoj bravi savijeni tanak refleks svetlosti ličio na vlas plave kose. I to je bilo sve. Pogasio sam ponovo redom svetlosti i prišao postelji, koje pod sjaje male lampe na noćnom ormariću izgledalo kao ratiš ili tragični predao velikih geoloških poremećaja. I ispravio sam jastuk i poravnao čaršav, kao arenu za noćne borbe, ugasio i posljednju lampu i legao. U takvom jednom trenutku moram da se prvi put pohvalim da se javila čovekov misao o uskrsnuću iz mrtvih. Osjećao sam se strven i malen, bedni ostatak onog čoveka koji je sinoć oko 10 sati ušao u ovu sobu i seo da radi. Prevaren i unižen. I to 2 puta. Jedan put od prisena, drugi put od jave. To što je posle svega još ostalo od mene moglo je da leži mirno kao ljuštura pojedene školjke koju niko ne dira. I zaspao sam. Brzo i tvrdo. Ali to nije bilo onaj san koji sam toliko žudeo pre moga ustajanja. To je bila nesvest nepotrebnog i odbačenog tela. Sva iskušenja, sva ispaštanja i sve patnje u život mogu da se mere snagom i dužinom nesanica koji ih prate. Jedan dan nije njihovo pravo područje. Dan je samo bela hartija na kojoj se sve beleži i ispisuje, a račun se plaća noću na velikim mračnim i virelim poljima nesalice. Ali tu se sve rešava i briše, konačno i nepovratno. Svaka preboljena patnja nestaje tu kao reka ponornica ili sagori bez traga i spomena. Zima je odmicala, čudna i mučna stvar sa plačem nad koferima i kosom u bravi od nikla bila je srećno zaboravljena. Priviđenje se javljalo retko. Jednom svetlog jutra stajao sam pred ogledalom i češljao se. Tada mi se učini da između mojih prstiju i pramenova kose kao iza rešetka spazih Jelenu, kako prolazi kroz sobu iza mene. Minu kao nejasna dužina celog ogledala. I pre nego što sam mogao da je dobro sagledam, izgubio sam se onim brušenim krajevima stakla gde se lome zlatni i modri refleksi zimskog jutra. Neki dan sam odšetao izvan varoši. Zaustavio sam se na obali reke i sišao niz kamenito korito do same vode koja je tekla mutno zelena i žustra. Zimska voda, jalovica, bez ribe, bez insekata, bez pruta i lista, bez nagrizene voćke koje su se ispustile negde deca pri kupanju. Oštra i nemilosrdna kao oružje. Šiprak, go i rakite prozeble. Na drugoj obali, nepristupačnoj i kamenitoj zarasnutoj borovini, zimsko poslepodne koje je uvek kraće i hladnije nego što čovjek misli da će biti. Odjednom postane hladno i sivo.
Diže se izdaleka vetar glasnik sutona, vide lepo kako se redom pojavljuju pod njihovim borovima na protivnoj obali. Vetar koji mi se promicao dizao je sa borova, sa krša i sa vode tanku senku, kao prašinu, i nosio je kao sve gušeći i tamniji talas sve većom brzinom. Najposle je zgusnuti u lik i ispravljenu snesu pored mene. Kada bih samo neosetno pomakao oboren pogledom u levo, uveren sam da bih mogao ugledati Jeleninu ruku i kraj njenog sivog rukava, ali ja to neću nikada učiniti. Stojim oborenih očiju i ne mičem se, sav obuzet njenim neočekivanim prisustvom. Eto, tako se javljala zimus, tako se javljala malo pre na prozoru sa prolećnim vetrićem. Pod kakvim vidom ću je sresti? Kuda će me odvesti ovo priviđenje, draže od svega i opasnije od svake opasnosti stvarnog života? Hoće li, kada to vreme dođe, i nju položiti zajedno sa mnom u grob? Ovog trenutka mislim da će ona tada, kad ja i moja senka postanemo zanavek jedno, izleteti iz nje, kao leptir iz čaure, i otići svetom da obilazi prozore živi. Tako sada mislim. Neko je počeo da govori o putovanjima. Taj razgovor je prihvatilo celo društvo. Govorili su svi ponekad i po dvojica u isto vreme. Dobro vino koje su pili u malim umerenim gutljajima oživljavalo je razgovor. Volim da putujem, rekao odjednom neočekivano i tiho jedan mladić, ali sa osmehom u kojem je bilo nešto od prigušenog kliktanja i radosnog polaska. Uzbudio me taj mladički osmejak i podstakao da i ja kažem nešto o putovanju, ali u sebi. To je bilo negovoreni monolog koji je kao reka ponornica nečujno tekao ispod njegovih glasnih pričanja. A ko ne voli? Razgovarajte sa ženama i mladićima pa ćete vidjeti. Zagledajte se u dnu duše starijim smirenim ljudima koji ne govore o svojim željama i naći ćete istu strast, zamrlu bez nade na ostvarenje ili živu i trajnu. Možda bi se moglo reći da svak voli putovanje, ali bar misao o njemu kao svoj drugi lepši život. Ali ja kad kažem da volim da putujem, imam zato stvaran i naročit razlog. Jelena, koja se tako retko pojavljuje na putovanjima, je još ponajčešće pored mene. Zato volim da putujem sam i zato putujem često. Čim počnem da zri leto, neka snaga za koju ne znam da li dolazi iz mene ili iz svetova oko mene, digne me kao vlaga klicu put svetlosti i ja putujem, vozim se, plovim, letim. Drugim rečima, srećan sam jer ne bih mogao kazati gde sam. Tad se dešava u srećnim trenucima da se pojavi Jelena. Kako kada i pod kojim vidom i prividom ne bih mogao da kažem. Jer ono to ni sam ne mogu da odgovorim. Nikada ne mogu ni da predvidim, niti umem docnije sebi da objasnim. Dešava se da je sretnem kao da me je čekala, već na samom polasku na put. Tek što sam se smestio u kupeu na sedištu pored prozora, bledo-zelena čoja sa belim čipkama na uzglavlju. Voz kreće i za nekoliko trenutaka napušta rastrgana i tužna predgrađa. Kada ispod velikog vagonskog prozora stanu da teku i struje površine bašta i njiva i da se u kovitla savijaju oživele mase ograda, drveća i telegrafskih žica, ja skrenem pogled sa sedišta preko puta koje je prazno kao da nekoga čeka. Gledam uporno u daljinu i znam da se svi ti predeli i predmeti koje brzina pretvara u tečnu uzvitlanu masu zgušnjavaju u lik moje saputnice. Gledam u daljinu, u tamnu crtu hrastove šume, u dnu vidika ili u majur koji se ocrtava pola na zemlji, a pola na nebu. A i u isto vreme znam da tu prema meni već sedi i sve stvarnije biva stvorenje čije mi se samo prisustvo pričinja neizmernu radost koja raste u neproračunjivu proporciju sa svakim minutom. Zar onda nije svejedno gledati u daleku tačku na obzorju ili u lice žene koja nastaje predamnom? Jer radost zbog njenog sve osjetnijeg prisustva, zbog toga što ona postoji takva kakva jeste i što je meni dano da je gledam i imam pored sebe, tolika je i tako strahovito brzo raste.
da plavi i briše naše likove, predeli i daljine oko nas. Preliva se preko oštre crte na kraju vidika i daždi negdje da sasvim negdje po svim svetovima. A veliko čudo te radosti jeste u tome što svakoga trenutka mogu da zaustavim tu plimu sreći, da vratim i ograničim na naša dva tela ne uski prostor kupea u kojem se vozimo. A već nekoliko sekundi posle toga poplava sreće počne ponovo i u njoj iščezavamo nas dvoje. I kupe i vaskolik beli svet sa nama. Tako me u zamasima koji obneznanjuju nosi ta vasionska ljuljaška od jedne savršene sreće do druge, od Jeleninog i mog prisustva do nestanka i nas i svega sa nama u sreći opšteg postojanja. I ni na jednoj tački tog beskrajnog luka nema zastajanja ni za trenutak, jer se uvek ili penjemo ili spuštamo. Da, tu je sada Jelena, u uglu moga oka, na kraju širokog vidika koje se topi, kreće i ruši u brzacima i slapovima, nepomična i nema, ali već živa i stvarna. Široko vedro i slobodno gledanje njenih očiju koje nestaju nije se još izoštrilo i sažalo u određeni pogled. Tako mlade žene iz svog tela koje ima svežinu planinskog mleka i zumbulovog soka gledaju svet svojim čistim, mirnim očima. Te oči koje se kreću polagano i menjaju izraz neosetno kao nebo boju, liče na deo globa koji prigušeno osvetljava iznutra, nagoveštava nepoznate a slučajne delove kontinenata i okeana. Pogled tih očiju nije nikada počivao samo na meni. I ja sam mogao na neobjašnjiv način da uživam u svemu onome što one vide u isto vreme dok gledaju u mene. Jer te oči su se prostirale ispred sebe nepoznate krajine nevinih svetova u kojima se gubio i moj gledani lik. One su se kretale i svetlile sa ravnodušnim tačnošću nebeskih mena, a u isto vreme zbunjivale moja čula i zavodile ih na nesluđene staze u zanosne varke. Samo retko u životu, pored najvećih izuzetnim prizorima koje ugrožena zemlja i nebo prostiru pred nama, nastupala je kod mene ista igra i zamena pojačanih čula i njegovih neograničeno umnogostručavanje, sve do istovremenog osjećanja pojava koje inače izvan tih prazničnih trenutaka upoznajemo i osjećamo samo izdvojeno ponaosob. Takvi trenuci nemaju imena i ostavljaju samo bled trag docnije u sećanjem u naše svakidašnjice. Tako sam nekada, dok sam stojeći na visini od 3400 metara gledao iznad sebe glečeri i na njima sunčev sjaj koji je izgledao nepomičan. Odjednom čuo kako se iza njih diže beskrajno tanak šum, muzika jedna koju uho teško može da razabere, a niko ne ume da zadrži. Tako sam opet jednom za jesenjeg dana bez sunca pod sivim nebom stajao izgubljen u stepi koja se sterala od mojih nogu do neodređene crte nebeskog svoda. I dok sam osluškivao tako tiho i oštro šumu i cvili trava koja vetar povija u tankim sivim talasima, video sam odjednom na prevojima ti beskrajnih talasa neki sjaj oko oka. Naviklo na dotadašnje pojave i vidike. Jedva možda da uhvati i primeti, a koji kao da ne dolazi od sunca. Na ovakvim u stvari putovanjima sa Jelenom i takve inače retke zamene čula bile su neprestano i potpuno moguće i ostvarivale se sa lakoćom sna i brzinom misli. Tako je bilo i sada, a kada nas je sunce na jednoj okući zaobišlo i javilo se jer na Jelenoj strani, ona zaklopi za trenutak oči. Tad sam ugledao njene teške i čudne očne kapke, ispod kojih su živeli sopstveni plamenovi sijali svetovi od kojih su trepavke, ne uspevajući da zadrže sav sjaj, bleštale tankim ocevima žeženog zagasitog zlata u čudesnim prelivima. Dok je tako držala sklopljene oči, ja sam posmatrao njeno čelo, obraze i vrat. Oko njih je kao letnja jara oko voćnih plodova treptao neovičan oreol moćnog, ali jedva vidljivog sjaja. I gubio se na krajevima i u pokrenutom i žitkom predelu kojim brzina vožnje nosi, kida i rasipa u očima putnika. Tako smo prelazeći prostor dugo ćutali, ona po zakonu svog bića i postanka, a ja u neizrecivoj slasti njenog prisustva, koja je rasla
i prelivala se u odnosu sa sobom sve što se moglo pomisliti ili reći. Samo u jednom trenutku nisam mogao odoleti želji. Zaboravio sam se i prekinuo za sekund ćutanje. Tek toliko ukoliko je trebalo da joj se pola reči kažem kako sam neizmerno srećniji od svih ljudi na zemlji, koji svoj dan i svoju noć, svoj hleb i svoj log dele savetima, ne kao ja, sa istinskom ženom savršenog bića i lika. To je bilo dovoljno da žena koja je za mene oličavala u sebi snagu i lepotu sveta nestane kao priviđenje. Prema meni se u ritmu bez voza nihalo prazno sedište, kao grana sa koje je ptica odletela. Vagonskih prozora uzalud je hvatao i kosio sve nove predele u sve novoj igri svetlosti i oblaka. Sve to poticalo i odlazilo nekuda u bezličnim tečnim masama. Ja sam putovao kao brižan samac, što sam bez Jeleninog prisustva u stvari uvek i bio. A biva da se Jelena javi i drugim prilikama. I na drugi način, ali uvek na putovanju, uvek čudno i neočekivano. Dešava se da nam je u stranom gradu na povratku ostane koji sat iz vremena između dva voza ili između voza i aviona ili broda i voza. Ti sati imaju uvek naročito boju i naročito mesto u našem životu. Sunčano popodne posle kiše stvari su se u garderobi, u džepovima je vozna karta. Za dalje putovanje večera sav raniji život iza mene je sav budući tek predamnom. Stvara se prazno područje potpune slobode. Tu se dobro živi. Ništa nije ni kako je bilo, ni kako će biti, nego onako kako bi moglo biti i kako nekim čudom i jeste. Sav život je odjednom postao čvrst, jasan, bezimen, osetan, samo po onome što vredi samo po sebi. Sve mi ima naročito značenje i vrednost. I ono što čovek pomisli i ono što pogleda, pomiriše ili okusi. Sitnice i slučajnost susreta imaju u takvim prilikama često izgled značajnih stvari i velikih doživljaja. Brzo i zadihano idem iz ulice u ulicu. Razgledam izloge, spomenike, zgrade, kao da ću moći sve poneti u sećanju. Svraćam u radnje i kupujem sitnice, poklone koje ću poneti prijateljima kod kuće. Uzbuđen sam kao da otimam od života, kradem od smrti. Nosim poklone za druge, a idem pun radosti, kao da to mene sa svih strana darivaju neki dragocenim predmetima i uz njih pogledima i osmejcima koje vrede 1000 puta više od predmeta. Prolazim nepoznatim gradom, kao raskošnim tuđim voćnjakom. Razgledam, pazarujem, izvinjavam se, zahvaljujem, a predamnom je stalo utvrđeni sat i minut mog odlaska. Ušao sam u jednu veliku, bogatu uređenu papirnicu, punu sveta, koji na dvoja velika vrata neprestano ulazilo i izlazio. Bilo je doba godine kada dani počnu primetno da kraćaju. Napolju je bilo još prilično vidno, kada su u radnju planule svetlosti sve odjednom. I celu prostoriju prelile mlečnim sjajem u kome su se oživeli svi predmeti, raznobojna roba po tezgama i rafovima i lica kupaca i prodavaca. U tom trenutku ugledao sam Jelenu. Išla je put kase da plati. Prodavačica je napustila svoje mesto i pratila je, ne odvajajući oči od nje. Žena na kasi primila je rasejanu novčanicu, a kad je htjela da vrati ostatak i podigla pogled do Jelene, odjednom je ustala i stojeći predala je novac. Jelena se zaputila ka izlazu, a mala prodavačica išla je za njom, sve do vrata, sa očitom namerom da ih otvori. Ali u tom pretekao jedan stareni nameštenik, koji se slučajno desio tu. Gledajući Jeleni u lice, osjetio je širom vrata i rekao glasno i radosno: "Neka ja ću zatvoriti." Žena za kasom jednako je stajala i gledala za Jelenom. Bio sam potpuno zanesen gledajući kako se svak kao čarolio menja čim pogleda Jeleni u lice. Tek kada se vrata za njom zatvorila, sjetio sam se pohitam i da joj priđem. Na nesreću nisam je još bio platio. Brzo sam istresao novac pred ženu na kasi koja je hladno prelazila pogledom prema meni, kao preko brojke u drugom nizu brojaka. Gurajući se i saplićući istrčao sam napolje. Gledao sam levo pa desno. Svet je vrveo širokim trotoarom u oba pravca. Sredinom su milela kola u neprekidnoj povorci. Bilo je dvosmisleni prelazi, čas između dana i noći. Sve je bilo osvetljeno, a ipak nejasno i nerazumljivo. Činilo mi se da je pored mene
prolazi i da je prominula. Kako da je nađem? Učinio sam ono što je najgore i najnerazumenije. Krenuo sam levo, prebijao se grubo i zagledao svakoj ženi u lice. Onda sam se opet vratio pred radnju i pošao desno. Kada sam izgubio svaku nadu, vratio sam se na polaznu tačku. Tu sam stajao još jedno vreme, kao čovjek koji je nepovratno izgubio ono do čega mu je najviše stalo. Sve je bilo maglovito i neodređeno. Samo je jedno bilo jasno, da se sa takvim gubitkom čovjek ne može pomiriti. Još dugo sam krstario tim živim i prometnim delom grada, vukući svoje paketići unezvereno gledajući oko sebe. Na mahove bi se pričinilo da za ugao zamiče Jelena. Potrčao bih naglo i tamo nailazio neku nepoznatu ženu. Zastajao sam postiđan, ali malo docnije opet bi mi se učinilo da se ugomili na prometnoj ulici nazire Jelenin stas. Pretrčao bih nepropisno i uzalud. Sve me je varalo, sve sam više gubio poverenje u svoje oko i svoj korak. Izmučen i umoran stigao sam na stanici pred sam polazak. Uzeo sam svoje stvari i smestio sovetinski osvetljenu kupeu. Paketić od kupovine složio sam u svoj kofer. Činilo mi se da sam se udvojio i da vidim sam sebe kako dugo sedim nepomičan sa koferom na kolenima, pitajući se neprestano da li je to zaista mogla biti Jelena. A zatim čvrsto i nervozno pritišćem njegove dve brave na koferu koje pritvaraju, kažu metalnim glasom. Jedan da, a druga ne. Prolazim kroz vlažnu tamu i pust, neosvetljen predeo. Jelena se neće više javiti. Mrak, vlaga, to nije njen element. Predamnom je noć bez sna. Nedogledna, jarosna, ubilačka pustinja. Čini mi se da živo biće neće preživjeti i vidjeti joj kraja. A meni valja živjeti i čekati. Živjeti sa nadom u čekanju, pa i bez nade. Odavno sam primetio da se Jelena javlja sve ređe, sve nejasnije, ali dugo mi je trebalo da priznam sebi tu činjenicu. Da to ne mora biti, odnosno ne moram učiniti, a ja sam se zadovoljavao sa malo, sa manje, nadajući da će uvek dobiti više. Tako sam celo jedno leto živeo od jednog jedinog nerazumljivog munjevitog viđenja. Vozeći se u sumrak ozelenelom ulicom, jednom od najljepših beogradskih ulica, nejasno sam ugledao Jeleni lik u belini. Bila je okrenuta leđima. Naslućivao se da je u jednom od onih položaja koji su neobični, u kojima se čovjek ne zadržava dugo. Po njenom stavu i držanju učinilo mi se da nekome tamo hoće da dovikne još nešto ili da glasno pozdravi nekoga u daljini. Ali joj ni tada glasa nisam čuo. Kao nikada pre ni posle. Ma šta da je bilo, izgledala mi je veličanstvena, tako raskriljena u prostoru, sa telom koje se pokorava nekoj meni nepoznatoj potrebi i koje je celo predano usrdnom naporu da nekome kod odlazi, a koga zagledan u nju ne vidim, dade joj još nešto od sebe. Da od njega zadrži nešto, ma i najmanje koliko noć i daljina dopuštaju. Sve sam to video u jednom magnovenju, kako može da se vidi kroz sumrak i senku olistalog drveća, iza kola koje jure širokom i slobodnom ulicom. Nisam ni mislio da kočim ili da zaustavim. Naprotiv, istrgnuo sam onako u prolazu ceo vidokrug tog sutonskog trenutka, olistala kruna velikog drveta, pločnik, ugašeno lice bele kuće, a preko svega toga razgrana topao letnji lik žene koja se nesvesno i nepoštetno predaje nečemu u daljini i tami. Odjurio sam njim pritršići gas kao otmičar. Posle mesecima sam je nosio u sebi tako, sve je bilo stalno tu, bogat majski sumrak koji dugo traje, a u kom se sve puno života i varoši u zelenilu i devojka u beloj haljine raširenih ruku. Nagnuta prema nevidljivom sabesedniku priviđenje, ali stvarna žena sa slatkom krvi, dragim imenom i navikama koje odgovaraju mojim. Sve je tu predamnom i sve se može jesti i piti kao vino i voće, a u isto vreme tu su i moja glad i moja žeđ, ogromne do bezumlja, bez i najmanje nade da će ih ikada išta moći utažiti i ugasiti. Tako sam putovao svetom, najsrećniji čovjek sa najlepšom ženom kakva se mogla samo sagledati u predvečerju dugog dana, mog samotničkog leta, punog odricanja.
Tek jesen je pokazala koliko su plitkog korena i kratkog veka bile moje obmane. I ne samo jesen, Jelena je nestalo iz svih mojih godišnjih doba. Niti putovanja izgleda više ne pomažu. Ono od čega bih hteo da pomognem ide za mnom. Pre mene stiže u mesto koje je cilj mog puta i dočekuje me na stanici, vodi u hotel i prati po gradu. A ono što bih sa potajom i nepriznavanom nadom u sebi želeo da vidim ne javlja se više ni u snu. Jelene nema. Putovanja gube za mene draži smisao. Posljednje moje viđenje sa njom, čudno i nezaboravno, bilo je istina na jednom putovanju. Skromnim parobrodom u kratkim etapama obišao sam nekoliko mediteranskih gradova. Bilo je tako lepo da se nikako nisam mogao oteti pomisli da se ja to opraštam sa svim što se zove lepota i bogatstvo sveta. Ta me je misao stalno pratila kao mukla muzika ispod svih glasova života oko mene. Kao nevidljiva, ali uvek prisutna senka u punoj svetlosti sunčevog podneva. Zbog svetlosti. U Carigradu je trebalo da se nađem sa jednim zemljakom. Urekli smo sastanak u velikoj krznarskoj radnji, njegovog prijatelja Jermenina. Kada sam stigao, mog zemljaka nije još bilo. Sopstvenik radnje, mažokrut i nagrižen bolešću, ali i žilav čovek i savršen trgovac bio je zauzet. Ponudili su mi da sednem i pričekam. Tako sam imao prilike da posmatram iz blizine kako pokazuje krzna nekoj ugojenoj Grkinji i stočnačkoj lepotici, koja prati omalen i mnogo stariji muž. Siv, nečujan i gotovo nevidljiv mladić donosio je gomile skupocenih koža, iz kojih je bio studen dah sumračne magaze. Gazda je lično uzimao jedno po jedno krzno rastuden, rastresao ga u stvari i širio pred našim očima. I onda ga vešto bacao na pod, prostirujući ga tačno pred noge visokoj i krupnoj Grkinji, koja je stajala u stavu ukrotiteljke zverova. Pritom je čeličnim glasom izgovarao ime životinja na turskom, grčkom ili francuskom. Odsečno i poslovno: Vizon, Vizon Safir, Vizon Sago, indijansko jagnje, Astrahan, Pantera, Hermelin, Samurovina, a u svako od tih imena dodavao jednu reč: fino, otmeno, moderno, retko. Komad za komadom padao je na gomilu tvrde, ubedljive reči padale su zajedno sa krznima i sve više rasle tonom i značenjem, a on ih izgovarao u pobožnom zanosu, kao da govori nebesko sunce, Bog Savaot, Bogorodica prečista. U tamnom uglu radnje nazirala se zaista mala ikona Bogorodičina. Siguran u sebe, svoju robu i svoju računicu, trgovac je hvatao i moj pogled. Ali ja nisam mogao da odvojim oči od tih životinskih koža. Jedno za drugim prostirala se sa predamnom neobična krza. I sa njim šume, farme, stepe i nepoznati predeli iz kojih dolaze. Otvarao se svet, moje divljenje bilo je veliko i vodilo me daleko. Nekako iščekivanje stalo je raslo u meni. U jednom trenutku nisam ni razabrao ime krzna koje je trgovac izgovorio. Predamnom se prosu devičanski obasjan predeo i njemu veliki i izdužen jeleni lik u hodu. Nije bila naga, ali odevena kao zanihanom mrežom, samo predelom kroz kojih se kretala. Talasima, treperavom svetlošću sunca i vode mladim lišćem. U tom trenutku ugledao sam je kao nikad u svojoj nekoj veličini i lepoti. Ne znam koliko sam je posmatrao, izgubljen i van sebe. Kada sam se prenuo, trgovac je još nabrajao vidra, sil, kanadska kuna. Sve novim krznima zatrpavao moju predeo sa jelenom. Od tog dana više se nije javila. Nikada. Prošlo je možda zauvek vreme kada sam je viđao na svetlosti dana. Prosto očima koju sam gledao sve ostale pojave vidljivog sveta, to viđanje trajalo je uvek kratko. Padanje zvezde preko letnjeg neba, ali sad ne traje ni toliko, a bolje je bilo da se ovako ne javlja uopšte. U najgorim časovima noći, a noć je bila uvek zlo vreme mog života, biva ponekad da se javi nešto kao slutnja njenog prisustva. Ne postoje 4 strane sveta.
nego samo jedna, a ta nema imena. Ne zna se i ne pita se više šta dole, a šta gore, a šta iza, a šta ispred. Živ sam, ali u svetu poremećenih odnosa i dimenzija bez mere i videla. Jelena je prisutna, ali samo utoliko što zna da negde pruža ruku kojem hoće nešto da mi doda. I ja živo želim da podignem desnicu i primim sitan nevidljivi predmet koji mi nudi. Tako ostajemo dugo u tom bolnom položaju jednog započetog i jednog nerođenog poretka. A ne znamo gde smo ni na čemu smo. Ko smo ni kako se stvarno zovemo. Ono što je živo i jasno u mojoj svesti, to je naša želja koja je jedna. Po toj želji i znam da postojim. Ona je jedino što nas svezuje i što znamo jedno o drugome. U tom se položaju ne može izdržati dugo. Iz njega vode dva puta. Ili u potpuno nesvest, ili u buđenje. Ovoga puta se budim. Budim se u svet svega sadašnjeg života. Znači, u svet bez Jelene. Živim sa ljudima. Krećem se među predmetima. Ali nju ne može ništa više da dozove. Između nas je uvek bilo tako. Kad je nema, onda je nema. Kao da je zaista nikada više neću vidjeti niti će se pojaviti. Kada je tu, ona je prisutna tako kao da je to najprirodnija stvar na svetu i kao da će doveka i bez promjene ostati tu. Ali sada mi se čini da je to bila obmana, obmana obmanutog čoveka. U stvari, ona i ne čini da je to bila obmana. Ona i ne zna za mene, a ja znam samo za nju. Tako je. I tako je, istina valja priznati, vas da i bilo. Moglo bi se reći da sam uvek živeo od sećanja na jedno priviđenje, a sad živim od uspomena na ta svoja sećanja. Pa ipak i to treba priznati. Sve mislim da bi se mogla još javiti jednom. Da bi se morala javiti. A uvijek mi se čini da sam najbliže tome u toploj atmosferi koji stvara množine ljudi u pokretu. U holu velikog hotela igranka od 5 do 8. Gledao sam kako ispred mene promiču kao da neko sporo neprekidno meša karte desetine stotina lica lepih žena koje nisu Jelena. Svako od tih lica izgledalo je za trenutak kao da je njeno, a zatim je beznadno i nepovratno postajalo tuđe. I svako od tih žena je samo za trenutak gledao kao nju. A onda je odmah tonula i odlazila sa talasom telesa kao mrtva, više nego mrtva, jer nije Jelena niti je to ikada mogla biti. Sve češće sam tražio i posjećivao takva mesta gde se skupljaju zatalasene gomile sveta u praznične dane o svečanosti na sportskim stadionima. Tu u promile sveta u praznične dane, obuzet svojom slutnjom, posmatrajući sa većnom pažnjom nepregledno more ljudskih lica, nego ono zbog čega svi su se tu na neki način skupili. Moje uzbuđenje poraste naročito pri dolasku i odlasku. Jedno mi se desilo da sam je nošen masom koja je sporo napuštala stadion zaista ugledao, ako se to može nazvati viđenjem, iako se nije samo besmislena i mučna igra bez kraja. Najpre se malo kolebanja, a zatim pouzdano spazio sam njenu glavu. Vidim joj izraz lica, tajanstveno osmehnut. Očigledno ima nešto da mi kaže, ali ne može da mi priđe u ljudske gužve koja nas okružuje i deli. Sa naporom se probijam kroz taj narod, sve bliže Jeleni. Izraz njenog lica biva sve rečitiji. Već pomišljam kako će se naći pored nje i kako će mi bar sad reći sve što očekujem i što je odavno trebalo da mi kaže. Udvostručen snagom joj se primičem. Najposle se nalazimo gotovo jedno pored drugom. Hoću da je pitam, očekujem da mi kaže nešto, ali se od uzavrele graje ništa ne razabire. Ljudska masa nas kao zanjihana ljuljuška. Čas primakne, čas razdvoji. U trenutku kada sam bliže jedno drugome, naginjemo se i zakrećemo glavu, ona mi igrom usa nakazuje nešto. To je živi vreo šapat. Po njemu, kao i po izrazu njenog lica, izgleda mi da je zaista i lepo i važno to što hoće da mi saopšti. Na mahove kao da uhvatim i pojedinu reč. Ne zvuk, nego smisao. Ali sve zajedno ne razumem. Grozničavo se naprežem da shvatim i sasvim sam blizu, čini mi se, ali u tom trenutku nije šapat, pada, razbija se kao tanak mlaz vode na kamenu nečujno
i bez smisla. Za to vreme uskomešan gomila nas je opet rastavila. Trudim se da ne izgubim Jelenin lic. Još ga nazirem. Čas tone, čas se promalja na treptavoj pučini ljudskih lica. Ona mi nepresretno i uzaludno poručuje pogledom ono što nije stigla da mi kaže. Svi moji napori da se oduprem teži masi samo me još više udaljavaju od njenog lica, koje se već gubi među hiljadama drugih. Klonuo, puštam da me nepregledna povorka ljudskih talasa nosi kud hoće. Sve je potpuno kao u snu i ovo moram da kažem. Bilo je zatim jedno vreme, sam ne znam da li da o tome govorim, da li je to uopšte moguće rečima kazati. Da, bilo je jedno vreme kada sam očekivao njeno pismo. To izgleda neverovatno i potpuno besmisleno. I jeste, pa ipak je bilo tako, kao u snu. Od bezbrojnih vidova pod kojim se javljala, varala moja čula, mutila moju misao, iščezavala. Samo je taj još jednom nedostajao. Ali ni on nije mogao izostati i zaista nije izostao. Kada se javila u meni ta iluzija i kako se ustalila, to ne znam. Kada sam postavio sebi prvi put to pitanje, ja sam video samo toliko da već odavno očekujem njeno pismo. Da očekujem samo to u svakom trenutku dana i noći. Najavi i u snu. A u isto vrijeme sam u svakom od tih trenutaka znao da neće doći. Da ne može doći. Kome se nije dešavalo i kome se ne dešava da na povratku stupajući u polumračno predsoblje svog stana baci nemiran pogled put stolića na kojem pismonoša ostavlja poštu. Jer mnogi od nas je mnogo puta mislio o nepoznatom ili zaboravljenom prijatelju u daljini i njegovoj neočekivanoj dobroti sa pismom, srdačnim porukama koje bi mogle uneti više smisla i svetlosti u naš život. To je jedan od onih neodređenih ljudskih želja, nada koje mnogo od nas prate godinama i koje se ne ostvaraju nikada, samo čine život podnošljivim. Ali u ovom slučaju ja sam mislio o tom kao o stvarnom pismu određene ličnosti sa određenim sadržajem. Misao o Jeleninom pismu ne ilazi povremeno, u nepravilnim razmacima i nejednakom snagom. Bivalo je da sam za nekoliko mjeseci izgubilo ili bar pritaji u meni kao bolest za koju čovjek ne zna ni ne sluti, a bivalo je da je čitavih nedelja kada je čovjek najviše podložen proizvoljnoj igri živaca i kada se pogorša misao najlakše useli u nas i neobičnom snagom ustali na jednom određenom predmetu. Nije mi jedino leto zamračilo to očekivanje Jeleninog pisma. U planini kao i na moru. Pismo. Kada čujem u prolazu ili kada negde pročitam tu reč, ja mogu da mislim samo na nju i njeno pismo. I to pismo koje ne stiže uništava sva ona koja primam, a koje mi živi ljudi stvarno pišu, unapred im razara smisao i oduzima svaku vrednost. Vraćam se uveče, umoran, miran i vedar sa planine. Prolazeći holom čujem da neko izgovara moje ime. Trčim do portira, uzbuđen tražim pismo. Ne, kaže čovjek. Ne, to je bila zabuna. Nema pisma za vas. I gleda me čudno. Padam od umora, ali ne mogu da spavam. Ne verujem u zabunu. Moram da je bilo neko pismo, a moglo je biti samo od nje. A kad najposle svedem oči i zaspim, čujem kako šušti hartija, osjećam ga pod prstima, napržem oči i vidim, čini mi se i slova, ali reči jedne ne mogu da razaberem. Onda se pitam da li bi ona uopšte mogla da piše ovim našim ljudskim pismom. Otvaram oči opet budan i u tami vidim prugastu svetlost koja porodire kroz razmaknuta rebra na roletni moga prozora. I to izgleda kao pismo sa gustim, pravilnim redovima. Pismo, ali nečitljivo. Tako sam se ne jednom budio usred noći sa gorčinom u ustima, sa nemirnom u utrobi, kivan na sebi na tu prokletu ženu čije pismo uzalud očekujem i na ceo svet. Odlazim sam ka prozoru kao čovek koji traži svetlost i vazduh i udarao žestoko dlanom o prozorsku dasku. Gnevan i rešen da jednom raščistim to plavetnilo od obmana u koje me zapliću moje rođene misli. Ne, neće se nikada javiti. Govorio sam sad o sebi. Pa ona i nema ruku. Ne zna šta je pero ni hartija, ni ljudska misao, ni ljudska reč. Ona ni ne sudi da ja postojim, ni ja, ni moj svet iščekivanja. Ni nje same nema.
Izgubio sam se tražeći je. Tako sam govorio, ali sam u isti mah uviđao da time ništa nije razjašnjeno ni utvrđeno. Osjećao sam samo bol u podlanici i moja se misao po 100 puta okretala i jurila u suprotnom pravcu. Nikada neće pisati, ne postoji. A šta je to što je probudilo, diglo i dovelo do onog prozora? I šta mi najposle znamo šta se postoji, a šta ne? Dobro, neće i ne može pisati nikada. Ali kada bi sutra osvanulo njeno pismo sa porukama, i krug je počinjao opet da se vrti. Bez prestanka, bez milosti i bez izlaza i rešenja. Ono što nisam mogao da odgonetnem u snu, ja sam često pokušavao da čitam na javi budan, u šetnji ili čak usred razgovora sa ljudima. Odjednom iskrsne predamnom bela hartija, puna crnih slova i ja čitam Jelenino pismo koje nikada nisam primio. Pri čitanju mi, kao nejasan šum iz daljine, smeta govor onih oko mene. Ali ja čitam uporno dalje. U pismu Jelena mi javlja svaki put nešto radosno. Predlaže mi da se negde sretnemo ili me poziva da svratim na dan 2 u malo mesto na moru, gde ona letuje. Veze su dobre i vozom i brodom. Naprimjer, može se krenuti brodom iz... Tu se prekine moje čitanje. Neko je pored mene izgovorio jednu reč povišenim glasom. Krenuo sam se. Pitanje je bilo upućeno mene. Trebalo je odgovoriti. Pisma je nestalo. Moj odgovor je bio zbunjen. To se ponavljalo mnogo puta. I čitanje se prekidalo uvek kada bi došao do nekog određenog podatka. Imena, mesta ili datuma. A ja bih nastavljao razgovor sa ljudima oko sebe, misleći jednako na iščezlo pismo, ali trudeći se da ne budem neučtiv i suviše rasejan sabesednik. Onda je nailazilo vreme kada bih sve to srećno zaboravljao. Mučenje sa Jeleninim pismom predstavljalo odjednom kao čudom. Gubilo se negde u predelima maštanja i zaborava, gde mu je i mesto. Mesecima sam tada živeo mirno i vedro, radeći svoj posao celom svojom voljom i punom snagom, a zatim bi se opet jedne večeri sam ne znam kako ni zbog čega javila u meni stara misao. Doći će i taj dan. Izgovorit će nevidljivi pismonoša sa stepeništama moje ime, ko će se meni samome tog trenutka objaviti, kao da nisam dotad ni znao ko sam i kako se zovem. Ipak pismo. To će biti svečana i svetla izveznost praznika. Tačna vest o Jeleninom dolasku ili određeni poziv da je dođem tu i tu, tad i tad. I ja ću se odazvati lako i prirodno, kao da do tom trenutku, isto što i njeno prisustvo, sve postaje stvarnost. Taj trenutak pun izvesnosti, a bez stvarnog osnova ponovo bi me naglo. I kovitlac oko Jelene počinjao je iznova. U meni se opet smenjivala kratka snivana radost i druga stvarna mučenja. Misli o njenim odsustvovanjem i njenom prisustvovanju stizale su me, potiskivale jedne druge i nosile me ka talasima. Sad je proleće. Opet proleće. Predamnom je 180 sunčanih dana. Čini mi se da su mi pregršti pune nekih čudesnih zlatnika, svaki kao sunce, svi putevi otvoreni, dah je slobodan. Dok sam tako stajao neodlučan od sreće, osjetio sam da se iza mene odjednom stvorila Jelena. Nisam smeo da se okrenem. Ostala je tu trenutak 2 nepomična, onda mi je preložila ruku na rame. Ne bih mogao kazati kako ni po čemu sam to osjetio. To je bila više misao na žensku ruku, kao senka počivala na mom ramenu. Ali senka koja ima svoju nemerljivu malu, pa ipak stvarnu težinu, isto tako mekoću i tvrdinu. A ja sam stajao zanesen i svečano krut. Ne znam kad je kao senka leptira odletela ta ruka sa mene. Jer kad sam opet mogao nešto da shvatim i znam, nje više nije bilo. A proleće je. Opet proleće. Bogat sam, miran i mogu da čekam. Da ničega nije bilo i ničega nema jasnog i sigurnog, ali ništa nije izgubljeno, isključeno, nepovratno i potpuno. Znam da u svetu ima mnogo napola otvorenih prozora, u koje kuca prolećni vetrić. Sunčevih odblesaka na metalu i u vodi. Praznih sedišta, ukupa je ima. Ustalasanih povorki i obasjanih lica u prolazu. Slutim i hiljade drugih nepoznatih mogućnosti i prilika.
Znam da se svuda i svagda može javiti Jelena, žena koje nema. Samo da ne prestane da me iščekuje.